Jedni drži do te, i jedni, i jedni, da te.
Yeah.
Oh,
587 markira. Plavi blok 188, 253, 15 pomaga. Dvojka, znači Audi 135, 287 da se premarkira. I gol dvojka 188, 253. Zao sam se presvesan, kuće se. Ali ću te platiti,
idemo svi na ovom, ali neko, ali puno, idemo svi na ovom zajedno što je čoški. Stavi svoj podpis i vidi što prije.